Ljuljeme. Ljulje. Matora, neće biti budžeta, ni ti šta vjerovati. Ja znam, brate, neće da budžeta. Stanislave. Stanislave, ako ne budu bili uzimali, pošto uzimaju meru, znaš, za odijelo i to, znaš. Dođete, ako ti ne budu slučajno uzimali meru i to, daću ti ja neke pantalone i belu košulju gore. Moram opet to. Da, to dobit ćemo. A mislim da će svakako bolje ti nositi tvoju košulju, ali delo će ti sigurno uzimati meru. Ako ne, daću ti... Stvarno nije ovo, stvarno ja, stvarno, nemam reći. Nemam reći. Nemam reći, nemam reći. Pitala sam te. Ti meni da kažeš u jednoj rečenici, ja bi stala. Ja ne bi ponavljala pitanje isto pet puta. Znači da je obrnuta situacija moja. Šta da je obrnuta situacija? Da vam te tako kaže. Ja bi mu rekla. Šta mi pričaš? Prošle godine striper došao, ja bila mlada. Došao meni kao da đuska sa mnom. Pritom poznajem čoveka. Ja sam rekao, izvinjam, ali ja to ne mogu. Izašla sam napolje. Pa na šta ti ja ličim? Ove devojke na šta su radila, pa ti ne shvataš. Šta? Haos pravila. Ja sam rekao, izvini, ali ne. A on baš ide kod mene jer sam ja bila mlada, razumeš? Druga svadba u životu. Puši kurec. Kako se osjeća? Dva puta i dva. Idiš. Željnik javnog mnjenja. To si ti? Pa, gdje bi? Zatvaram. E, nećeš da daš da dođe? Jel? Stanislave, nego šta ćeš da kažeš? Batalaki veče! Šta ćeš da kažeš? Jedan mi budući žene. Prestani koji... Ajde još jednom tako reći. Ajde, ajde reći još jednom. Onda je budući žena. Ološu jedan. A šalim se, ajde šta. Ja, ne smiješ ti malu. Pa vidi, nemoj da pričaš tako. E vidiš ti kako si ti, kako si ti džubri. E vidiš ti šta ti radiš? Vidiš li ti šta radiš? Nemoj malo brži, bre. E, tražit ćemo obezbeđenje, da znaš. Zašto? Pa da nema niko drugo. Obezbeđenje ćemo imati, Majo. Boli me baš uvo. A shvatio se nećete, da ovo je. Nećete tražiti obezbeđenje. A? Ja ću doći. Da ne, niko, da nema pravo nikad doći. Ja ću doći. Imam pravo da doći. Gde si, tata? Ivane! Ja znam koga ti najviše voliš. Ovo će da budu nam ove kritizete. A, Marija, vidi ti su. Ajde, s ovim kritizete. Šao? Ma, boli me dupa. Stvarno, kakvi ste vi muškarci, pičkopaćenici, pih. Treba meni jedan gospodin koji nema veze s reality. To meni treba. Koji je prošao sve i svašta koga ne mogu da fascinira. Oh, ja. Da, da, vidim. Pa on si željan striptizet. Pa, a jebola striptizet. Pa ovo je prevršalo svaku meru i granicu. Da, da. Vrata, ću spit malo, otiš. Eto, još ti da pije. Eto. Eto, pa ja ću doći. Doći ću 100%, budi siguran u to. Kako me budeš vidjeti? Pa neću puno znao. Par pisne. Ja volim. A vidjet ćeš ko budem došao onako. Ću skočiti u jezero. Ja se ne plašim ničega. Pa ja ću doći, šta ako dođem? A napravio si sranje, šta ćemo onda? Kako ništa? A, ništa! Da se mi kažeš... Da mi kažeš, neće napraviti sranje. Njemu je zanimljiva moja reakcija, pa ja znam, to je džubre. Mi se nisam istripti za neko. Što će biti istripti za to je tamo, ne? Uroše, ovako ćemo ti i ja, slušaj. Ja ću razu delo da bočem. Tako je. Uroše, bude li bio bezobrazan? Ti i ja,
uskačemo u jezero i dolazimo. Može? Evo ga šiši, može. Evo ruke. Ja dolazim kod vas, ima zajedno. Dolazimo kod njega. Ajde, može, obećaš. Evo ruke, ajde. Ajde. Nemoj ja prijemo hlasa, želim. Doći. Ajde. Da, da, da. Da ubacimo je. Da se vodite čamcu, gledajte čamac i vodite se. Uroši Maja, ide preko jezera. Ne, mi ulazimo u jezero. U jezero, uroši, evo ruke. Ajde. Pazi što si rekao. Pa da mu vratimo za sve i ubacio mogu u jezero. Može. Eto, u jezeru to ubacio. On će biti vrto pijan. Može. Vidi ćeš, neću napraviti haos. Ti mene ne poznaješ. Preko ti čovjek malo pre iz prve ruke. Bude, da vidiš ti mladožnje kakav je bio. Sve od rusku salat. Viče ovo druže. Šta je ovo? Javu? Janjaš ono krastavci, ćeš ono repa po glavi. Majla. A druže, da je ovo? Šta će čovjek? Ne znam. Aj, vidi ovog sad, vidi ovog majke. Prestani. Miće, ovo će biti sutra šou. Gdje? Šou, radi, radi, radi šou. Jasno. Dođe, pojavi se i... Ovo. Ovo je ja mislim da je sredinom... Daj mi cigaru. Evo ti ovo. Da je kraj sljedeći tjedan. Ne mogu ti baciti ništa, molim. Pa ne mogu ti baciti, nećeš dok hoćeš. Ništa. Dođi. Zato što bi lakše prođe vrijeme kad isto. Sada nedlje, sljedeće nedlje, sada... Stani Sove, uzmi cigaru. Čuješ? Uzmi mi cigaru. To je sljedeće nedlje. Misliš? Pa da. Šta mi će? Anđelo, Anita i Bore i Milce. Hoći polja. Kako si te? Pa šta mi da radimo da ove nedlje? Pa nije interesantno ove nedlje. Vi ste interesantni vas dvoje. Sami za sebe. Oni su odmi na svadbu, oni su ljudi koji se vole, koji su, razumiješ, ne jedan drugo, nisu od zemljaci, košar, cirkus. Miča, što je to roza delo, šta misliš? Ne znam. Ne znam, nema ništa to. Da, Ukice, daću ti ja, daš kakvo roza delo imam, daću ti ja. Šta to je službeno? Ne budi je po tebi sutra kraj, razumiješ. Hoćeš roze pink kombinezon? A? Znaš koje boje, alo? Drečavo pink, imam, daću ti kombinezon, računaj to da obučiš. Da, da, sutra ne? Idemo ti ja u jezero, ronilačko delo. Pripremit ću ja, jedno ću da držem u ruci. Mene to, a sutra ne interesuje. Teme, stacije ne interesuje, ispijanje, budalašnje, to me ne interesuje. Nismo što budem tu malo po sebi, mi jer... Žene prija, mene to ne interesuje. Alo. Mene iživljavanje ne interesuje. Šta te ne interesuje? Bravo, Miđo, ti se ozbiljno čovjek, nisi kovi poprtljivi balavci od po 30 godina. Čekaj, samo neko stane da bi poprt pet piva zaradi. Tako je, Miđo. Bravo, Miđo, pravo si ti treba meni jedan ozbiljan muškarac koji nema veze s realitijem, koga ne mogu da fasciniraju i kritizati i realiti svadba. To meni treba u životu, a ne... Je. To meni treba, neko koji će kažeti, molim. Tako je, Šak, i ja te podržavam. Ša, ima da napravimo... Nisi ti lud, Šaki! Šaki! Nisi lud, ja te sve razumem!